ti normalno? To je sve, mi smo samo jedna... Znaš, kad sam bila ovde, kad je bila Nova godina, neke klinice, čujem, deru se i bacaju petarde. Ima zgrada ovdje. Majmune, jedan... Zato ti je lupao, majmune? Je, on to lupao, što se čulo? Drvence, ajde, molim te, javi nam sve! Hvala mi je! Nađi svoju sreću! Alo, ti je! Alo, ti! Alo, ne tuci drva! Smiri se, ne tuci drva! Ej! Pa nije iza je. Nije bre, to je za ribu. Daj meni pa ja probam na tebi. Ispenjala se ovde žuta. Ne, majmune, stvarno, koji ti je pogleda i ispašće nešto odatle. To je zdravo, alge. Si je nekad morski alge? Ne. Aha, aha. Ajde, pali. Gleda se u govnu. Gde ti je? Daj lek. I ova, brate. Posle 5 sati daj lek. Nema leka više. Ti rekao danas da dođeš te. Drvenci! Kad? Ono kad si me budio, jesi dobro? Pa mi nisam. Šta lupaš, bre? Lek. Ti pokazao ovako. Pa de lek?